ha, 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 pazi vamo. Opet ja došao da objasni par stvari. Koliko prodaje se, koliko se vari. U kraju svaki drot čuo je za nas 1, 3, 1, 2. Ne čuje se naš glas. Fak da polis ponovi glasno za nama. I ne dozvoliš da te bura zove sistem slama. Budi uz nas 1 od 5 miliona. I ne dozvoli da te gazi glas ova ili ona. Najbolje je da je dođu kad se buksa čadu. Džokovi i duže traju buras kad se buksa ladi. Da skinemo sa vlasti jednoglava tog mentola. 1 od 5 miliona naša je parola, jel? Isuše rime koje donosimo tebi, tjedno samo živi brzo i dobre radi jebi, jel? I reci sebi ja to hoću i mogu. Mnogo volim hip-hopa, volim i drogu. Gruva hip-hop, gruva ovaj bas 1, 3, 1, 2, ne čuje se naš glas.